Ljudi, vrlo su sobi i danas ćemo da uradimo naš setup tour. Znači sada ćete da vidite upravo šta ja imam, kakav ja imam setup i tako dalje. Tako da ćete, ono, ja sam oduševljen. 1000 lajkova morate da budete, da lajkujete, da ovaj setup tour pokida, da bude u trendingu. Naravno, RGB mora da se ima i jedan RGB monitor. Znači to je obavezno, moj setup mora da sadrži RGB. A ovo mi je onda kutak u kojem radim, odgovaram na mailove. Zapravo ne radim pošto, zahvaljujući vama, ja ovo sve mogu da uspem i mogu da zaposlim jednog radnika koji će da mi bude menadžer i odgovara na moje komentare. Nisam htio da spojim ove monitore, bilo bi previše kao da se bahatim, ali da, ja se bahatim. Danas ćemo raditi jednu potpuno normalnu, ozbiljnu recenziju LG monitora, jer tako mi na našem forumu radimo. Pa, da počnemo. Danas ću da vam ispričam neki tutorial koji će vam biti bitan u životu, a koji će na kraju imati mnogo manje pregleda nego u bilo koja glupost koju sam snimio na kanalu. To vam se zove YouTube. To vam se zove YouTube publika. I to je to. Ćao svima! Ova sjelica mi možda ne radi, malo prebere, ali morala sam da je upalim da biste me videli, inače bih bila u mraku. Danas ću da vam kažem kako se ja šminkam za školu i pokazat ću vam neke proizvode koje stavljam na lice, jel te bože svašta. Prvo moram da vam pokažem ovaj dezodorant, zato što je prvo vrlo bitno da pre nego što nanesete vašu kožu na lice, bitno je da se naprskate dezodorantom. Naravno, ukoliko ste mlađi, nemojte ovo raditi kod kuće. I dobar dan, dobri gledac, danas ćemo da reagujemo na reakciju, reakciji na reakcije, pa hajde da počnemo. Ha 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 ha, ha ha ha, šta je uradio? Ne mogu da verujem šta je uradio. Oh my god, ovo više nema smisla, nema smisla. Skupili smo se u malom mokrom lugu i tamo smo se družili i donijeli ste mi brdo poklone. Ja želim da vam pokažem da ovaj dezodorant koji sam dobila baš mi je postao onako omiljeni dezodorant. Dobila sam i ovu kutiju, jako je prazna bila. Meni je baš drago što sam dobila tu kutiju zato što je onako baš super, baš će mi je onako stajati na mojoj polici u sobi. Moje suze su krila, nose me na vetru, kilometri dele, to sam znala na početku. Sećam se svega prvog poljupca na četu, na prvi pogled sad je stao u momentu. Volim da snimam ove vlogove, kad god odem negdje ja moram da snimim vlog, iako skoro svaki moj vlog ima najviše timelapse-ova, nema veze, bitno je da se vide novi momenti, novi ljudi, novi predeli. I pozdrav svima, danas ćemo da radimo jedan story time koji mi se desio i totalno je istiniti, desio se baš meni. I totalno nisam skinula sa nekog stranog sajta i prevela preko korejskog jezika, preko Google Translate-a, ali, znači, totalno istinit, totalno se meni desilo i verujem da će se baš mnogo, mnogo svideti. Drama! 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 Ha ha.
sve došlo preko noći. Ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći. Ovaj YouTube raj, nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.